Alisa u zemlji čuda. Bilo je mirno popodne i Alisa se dosađivala. Sestra joj je obećala da će da se igraju, ali je bila suviše zauzeta čitanjem knjige. I zato je Alisa otišla u šetnju pa je sela ispod drveta. Dok se pitala šta da radi, videla je čudnog belog zeca da protrčava pored nje. Šta je ovo? O, kasnim, mnogo kasnim, moram da žurim. Jel ovaj zec nosi kaput i sat? Zec nosi sat? Ovo je najčudnija stvar koju sam videla. Alisa je pratila zeca. Hej, čekaj mene. Zec je brzo ušao u rupu u zemlji, zečiju rupu. Čekaj! Alisa je upuzala u rupu da bi pratila zeca. O ne, ovdje je tako mračno. Pitam se gde... Ah! Alisa je odjednom počela da pada. Videla je razne stvari dok je padala i na kraju je završila u malom hodniku punom malih vrata. Hej, stani! O ne, vrata su zaključana. Potražila je ključ. Eno ga, trebalo bi da odgovara. Da! Vrata su se otvorila i Alisa je videla predivnu šumu napolju. Wow, moram tamo da odem, ali ne mogu da prođem. Alisa je bila zaglavljena u hodniku, nije znala šta da radi. Ne znam kako da se vratim i ne znam kako da izađem. O, nek mi neko pomogne. Počela je da plače. Ubrzo pogledala je unaokolo i videla je bočicu koja se pojavila na stolu. Popij me, možda će da pomogne. Alisa je popila malo i počela da se smanjuje. Čekaj, šta se dešava? Postala je toliko mala da je morala da pliva u svojim suzama. Najzad je uspela da izađe. Kako je čudno ovo drveće. Izgleda kao cveće. Oh, pa to i jeste cveće. Toliko sam mala da mi izgleda kao drveće. Beli zec je zatekao Alisu kako se šeta i naljutio se. Ej, zar ne vidiš da kasnimo? Idi po rukavice i lepezu iz kuće. Kuće? Da, on je tamo, požuri! Alisa je otrčala u zečevu kuću začuđena. Zašto slušam šta mi zec govori? Hajde da vidim šta je unutra. Ušla je u kuću i potražila rukavice i lepezu. Bile su na stolu pored torte. Da li da je pojedem? Samo ću da gricnem. Čim je Alisa uzela zalogaj, počela je da raste sve veća i veća dok glavom nije udarila o tavanicu. O ne, kako ću sada da izađem odavde? O, šta je to u mojoj kući? U pomoć, u pomoć! Zec je pozvao i druge životinje da mu pomognu. Počeli su da bacaju kamenje na kuću. Izađi iz moje kuće! Ne mogu, prestanite da me gađate kamenjem. Primetila je da su kamenčići u stvari kolači. Uzela je jedan i pojela. Brzo je počela da se smanjuje. Bila je mala kao pre nego što je pojela tortu. Istrčala je iz kuće i nije se osvrtala. Ih, čas sam manja, čas sam veća. Volela bih da budem svoje stvarne veličine. Možeš da budeš svoje veličine, damice. Alisa se okrenula da vidi ko govori. Bila je to gusenica koja je ležala na pečurki. Ali izgledalo je da klizi sa pečurke i opet se vraća gore. Mogu? Ali kako? Pa, možeš da pojedeš pečurku. Od jedne strane ćeš da rasteš, a od druge strane se smanjuješ. Alisa nije znala sa koje strane da jede da bi bila svoje normalne veličine. Ali gusenica je skliznula sa pečurke i otišla. Čekaj, reci mi s koje strane da jedem da bih porasla? Gusenica je nestala i Alisa nije imala drugog izbora nego da proba obe strane. O, manja sam nego pre. Znači, od ovog parčeta ću da porastem. Alisa je toliko porasla da je stigla do vrha drveta. Wow, ne ovoliko. Počela je da jede od oba parčeta dok nije dobila svoju normalnu veličinu. Ovo mi izgleda dobro. Mogu da prestanem da jedem. Alisa nije znala gde treba da ide. Nastavila je da hoda i da traži pomoć. Ima li koga? Da, dušo, ja sam ovde. Ko je to? Ja. I videla je čudesnu mačku na drvetu. Nikad nije videla mačku sa takvim osmehom. Ko si ti? Ti si nova ovde. Treba prvo da mi kažeš ko si ti. Ja sam Alisa. Stigla sam ovde prateći belog zeca. Kako da izađem? Kuda sada da idem? Pa, ovaj put vodi do kuće ludog šeširdžije. Ludi šeširdžija sigurno pravi čajanku. Ludi šeširdžija? O da, pomalo je luckast. Kao i svi mi.
kao i ti. Ja sam luckasta. Pa, pratila si zeca dovde. Mačka se Alisi nije dopala i želela je da ode. I zato je krenula ka kući ludog Šeširdžije. Vidimo se u palati kod kraljice. Kraljice? Mačka je polako počela da nestaje, tako da joj se samo još osmeh video. Pitala se ko je bila kraljica. Došla je do kuće ludog Šeširdžije. Videla je da Šeširdžija i zec piju čaj za dugačkim stolom. Između njih je spavao miš. Izvini, nema mesta za tebe. Ovde ima mnogo praznih stolica. Pa, u redu. Uzmi onda malo vina. Vina? Ne vidim vino. Zato što nema vina. O, već je 6 sati. Vreme je za čajanku. Zašto ste me ponudili vinom kada ga nema? A zašto si sela za naš sto, a nisi bila pozvana? U redu, otići ću. Čekaj, reci nam, kako gavran može da bude pisaći sto? Alisa je pomislila kako je ovo čudno pitanje i počela je da razmišlja. Ja ne znam. Ne znaš? O, već je 6 sati. Vreme je za čajanku. Ali vi ste već na čajanci. I koliko će puta biti 6 sati? O, šašava devojko, odgovor je miš. Kako pisaći sto može da bude sličan gavranu? Šta? Miš nije to pitao. Izgleda da ne zna odgovor. Jel znate vi? Ne, zato smo ti pitali. O, vi ste luckasti, svi vi. Nije ni čudo što te zovu ludi Šeširdžija. Idem ja. Smejali su se dok je Alisa odlazila od stola. Našla se u bašti punoj čudnih ljudi. Izgledali su kao karte i farbali su cveće u crveno. Šta to radite? Kraljica srce voli samo crveno cveće, pa ga farbamo u crveno. Ako vidi belo cveće, ostaćemo bez glave. Znači to je kraljica koju je mačka pomenula? Kraljica srce je stigla i izgledala je veoma ljuto. Rekla sam bez belog, samo crveno. Straža, vodite ih, skinite im glave. Ne, molim vas, kraljice, milost! Ko si ti? Alisa se plašila da ne naljuti kraljicu. Ja sam Alisa, samo sam... Tiho je pošla za njom. Neko je ukrao moje pite od jabuka. Napravila sam ih u obliku srca. O. I mislimo da je žandar. Sudit ćemo mu. Alisa je ušla u sudnicu sa kraljicom i sela u publiku. Oko nje su bile različite karte. Neka suđenje počne. Nek istupi prvi svedok, ludi Šeširdžija. O, beli zec je ovde. Ludi Šeširdžija je ušao u sudnicu. Jesi li video da žandar krade pite kraljice srce? Da, jesam. Kada si video? U 6 sati. U redu, skinite mu glavu. Čekajte, ludi Šeširdžija je uvek na svojoj čajanci u 6 sati. Jedino zna za to vreme. Kako možete da mu verujete? On je luckast. Vaše visočanstvo, ona je. Video sam i nju. Ona je kradljivac. Skinite glavu. Šta? Čekajte. Alisa je bila ljuta na sve oko sebe. Videla je čudesnu mačku kako se pojavljuje u sudu. Smejala joj se. Alisa je shvatila da raste od besa. Što je bila besnija, sve je bila veća. Sve karte su počele da je napadaju. Stanite, stanite, pustite me! Alisa, Alisa, probudi se! Alisa se probudila iz sna. Ležala je pod drvetom, a sestra je bila pored nje. Jesi li dobro? Nešto si sanjala. Ovo je bio san? O, hvala Bogu što si ovde. Šta se desilo? Ništa, imala sam čudan san. U redu, hajdemo kući. Dok su išle kući, Alisi se učinilo da je videla belog zeca. Možda ipak nije bio samo san.